Istorijski izbori za Evropski parlament počeli su juče glasanjem u Holandiji. Završavaju se u nedelju 9. juna. Od Finske na severu do Kipra na jugu, od Irske na zapadu do Bugarske na istoku, 400 miliona glasača ima pravo da izađe na izbore. Izborna kampanja protiče u senci brojnih izazova sa kojima se Evropa suočava. Prvi od njih je, prema istraživanjima, uspon krajnje desnice. Na koji način su izbori povezani sa izborom budućih lidera Evropske unije? I hoće li se uspon krajnje desnice odraziti i na mandate? Da li će se ostvariti predizborne prognoze po kojima će 70% birača uzrasta od 18 do 34 godine ignorisati izbore? I da li će Ursula von der Leyen ponovo dobiti podršku evroparlamentaraca? O tome u Ranku razgovaram sa Natašom Dragojlović, bivšom koordinatorkom nacionalnog komenta o Evropskoj uniji, i Milovanom Jovanovićem, kolegom novinarom. Dobar dan, dobro mi došli. Dobar dan. I ajde prvo da kažemo, nije da nismo pričali sve ovo vreme, zbog čega će ovi izbori biti toliko važni, pa ih neki ocenjuju kao istorijske. I kada kažemo istorijski, takve ocene stižu i s leva i s desna. I sad, koliko ih ima jaču tu istorijsku percepciju? I zbog čega? Pa ja ne znam da li su istorijski važni, jesu svakako, u smislu da su ovo vrlo izazovna vremena i da se, dakle, sve zemlje na svetu suočavaju sa gotovo istim globalnim izazovima, rizicima i pretnjama. Evropska unija kao celina i sa nekim internim izazovima u funkcionisanju, dakle, same Evropske unije, te nije sve jedno ko će odneti prevagu na ovim izborima u smislu pozicioniranja Evropske unije na globalnoj sceni i sprovođenja tih velikih evropskih strategija kojima je trasiran put čitavoj Evropskoj uniji, koji čini 27 država članica, kao globalnog igrača koji ravnopravno može da učestvuje na globalnoj sceni i ekonomskoj, i političkoj, i bezbednosnoj, rame uz rame sa drugim velikim silama. Dakle, vrsta izazova globalnih je takva da nije sve jedno kako će se Evropska unija pozicionirati, ali kogod da odnese prevagu, da li će to biti više levo ili više desno. Ili ovi desni koje oni vole da zovu suverenisti. Taj kor ili glavni stub koji nosi vlast u Briselu je zapravo centristički. Dakle, to su stranke desnog centra i levog centra u koaliciji do sada bile, i sada je samo pitanje da li će to otići malo više desno ili će otići malo više levo. Dakle, istraživanja, kao što ste vi rekli, pokazuju da će ići malo više desno, ali ja mislim da to neće biti stranke ekstremne desnice, pa da one čine većinu u Evropskom parlamentu. To bi bilo alarmantno, a ovo sve drugo je stvar postizbornih kombinatorika, trgovina i postavljanja, dakle, ključnih ljudi na ključna mesta u ključnim evropskim institucijama. Da li jeste videli ko je u Holandiji pobedio? Ne. Laburisti, zeleni i ultradesničari. Eto, juče je bilo, pa da, dakle, juče je bilo tih nekih stavova među analitičarima da bi ti izbori u Holandiji mogli biti nekakav pokazatelj šta će da budu glavni trendovi ako su ovi zeleni i levi u Holandiji imali više glasova. Evo, možda bude tako i u svim drugim državama. Prvo, je li imate na ovo kratko vi, pa imam drugo pitanje za ovo? Evo, slušam pitanje, pa ću onda Ajde sad da objasnimo kako funkcionišu izbori za Evropski parlament, šta se tu glasa, je li se promenilo nešto u poslednje vreme, jako je bila mala zainteresovanost po zemljama, nigde nije nešto prelazilo preko 30%, na nekima je bilo 16-18% zainteresovanost birača da uopšte uzmu učešće. Dakle, ovako. Izbori za Evropski parlament se održavaju na svakih 5 godina. Proporcionalno veličini i broju stanovnika svaka zemlja daje broj poslanika za Evropski parlament. Nemačka 96, Francuska čini mi se 81,
onda ide Španija sa 70 i nešto, Poljska i tako dalje. Recimo, Malta i Kipar daju po 6. Dobro. Unutar Evropskog parlamenta postoje grupacije da biste, ili poslanički klubovi. Dobro. Ima ih 7 velikih. Da bi poslanički klub bio formiran, potrebno je 23 poslanika. Iz, čini mi se, 6 ili 7 zemalja. I to će manje ili više ostati isto. Znači, oba kriterijuma morate zadovoljiti. Da. 23 plus 7 zemalja. Tako je, iz različitih 7 zemalja. Jasno. Ovde je nešto drugo, po mom mišljenju, suština. Od izbora do izbora se pravi medijska histerija da će nekakva krajna desnica, radikalna desnica, ekstremna desnica, prevagnuti u talasima po zemljama, pobediti, uspostaviti većinu u Evropskom parlamentu, samim tim imati ključna mesta u najvažnijim telima Evropske unije i da će posle toga doći do rastakanja Evropske unije, da ne kažem razbijanja. Dobro. Pod krajnjom desnicom su partije, dakle, Marine Le Pen, nacionalno okupljanje, Liga za sever Matea Salvinija. Tu su grupacije iz Poljske konfederacija. Tu je najupečatljivija bila do nedavno alternativa za Nemačku. Pronacistička partija koja je izbačena, dakle, iz te grupacije Identitet i demokratija, i to na insistiranje Marine Le Pen. Dakle, ta grupacija Identitet i demokratija, kada pogledamo... Znači, oni su i za Le Penovu bili previše... Pa oni su bili, i čak i za nju su bili radikalni. Mi pod radikalnom desnicu svrstavamo i grupaciju evropskih konzervativaca. Po mom mišljenju, to je neopravdano svrstavanje. Dakle, oni jesu ovo o čemu je gospođa Dragojlović govorila. Dakle, ova grupacija evropskih narodnih partija koja je najveća i najbrojnija i koji će i sada pobediti na izborima i biti najbrojnija, odmah da vam kažem. Drugi će biti socijalisti i demokrate, isto, dakle, kao i 2019. Ovde je u stvari najzanimljivija ta trka za treće mesto. Da li će grupacija liberala, ovo gde je Emmanuel Macron, Charles Michel, biti treća, ili će oni završiti četvrti, a evropski konzervativci biti treći. Zeleni, koji su 2019. godine bili četvrti, sada će biti šesti, jer će peti biti, dakle, ova grupacija Identitet i demokratija. Da bi gledalci razumeli, u odnosu na 2019. ta krajnja desna grupacija, evroskeptična, proruska, ja volim da ih zovem, pošto im je zajednički imenilac, dakle, svi su proruski nastrojeni, dakle, zajednički stav je vezan oko islamofobije, ksenofobije, migranata, ali ne migranata, recimo, iz Ukrajine, nego migranata iz Afrike i sa Bliskog istoka. Dakle, to će biti najveći gubitnici, time da zaokružim, ovih izbora će biti zeleni, koji su bili 2019. četvrti, sad padaju na šesto mesto. Dobitnici će biti, ako tako možemo da kažemo, konzervativci, koji moguće da će završiti na trećem mestu. I u mandatima će, ali to je pomeranje tu do 10 mandata. Znači, slika ostaje parlamenta evropskog ista, malo negde će neka boja jače da bude obojena. Suština je da će ove tri grupacije, Evropska narodna partija, grupacija evropskih narodnih partija, progresivni socijalisti i demokrate i liberali, imati većinu, 720 je mesta, za većinu je potrebno, znači, 360 i koliko, dva mesta, sa zelenima to će da ide na 400. I manje ili više, ta konfiguracija parlamenta ostaje ista. Ono što je svima nama važno, jeste ko će biti novi šef Evropske komisije, da li će ostati gospođa kompromitovana, sramna Ursula von der Leyen, ili će doći neko drugi, ko će biti umjesto Charles Michela šef Evropskog saveta, i treća pozicija koja je veoma važna, a to je pozicija visokog predstavnika za spoljnu politiku i bezbednost, koju obavlja još uvek Josep Borelj. To su te tri pozicije koje su važne, i sada to će gospođa Dragojlović da pojasni zašto su važne. Zašto su nam važne, što mi toliko gledamo to i šta mislite, prvo mislite da ostaje von der Leyenova? Ne, znam, stvarno ne bavim se ja takvom vrstom predikcija, ali mogu da kažem šta ako ona, šta ako ne ona. Ali mi evo te tri koje je Milovan rekao, mi te tri funkcije i te tri osobe ovde i znamo. Kad kažem mi, mislim i na malo širu javnost i nove ljude koji nas gledaju.
I sad nama jeste važno. Kad mi čujemo von der Leyenova rekla ovo, ovaj rekao ovo, znači nama su ta tri čoveka, te tri osobe ovde važne. Menjaju li se one iz kojih oni partija dolaze ili se uopšte ne menja? Vidite, jer ovo je povezano sa izborom lidera, je li tako? Kao prvo, ti ljudi čije imena mi ovde znamo, znamo ih zbog toga što oni predstavljaju neke institucije. Oni u ličnom kapacitetu ne predstavljaju ništa. Dakle, u Evropskoj uniji postoje institucije koje ti ljudi predstavljaju. Doći će neki drugi ljudi, možda, sa nekim drugim imenima i predstavljati te iste institucije, donositi iste poruke tih institucija. Razgraničavamo li mi to ovde? Pa ja ne znam, treba da se potrudite kao novinari prvo da razgraničite to, kako bi i naša javnost shvatila da do imena i ličnosti može, mislim, nije nebitno ko je, je li tako, imenom i prezimenom i kakva je to ličnost, ali je vrlo važno koju instituciju predstavlja i da li ta institucija radi bez obzira na to koji je čovek na njenom čelu, a ove institucije rade i radit će, je li tako, svoj posao. Nastavit će politike koje su i to se najbolje izvinite vidi na primjeru, recimo, Borelja, koji dolazi i nije ljudima ovde ništa jasno. Kako nije? Pa nije. Kad kažem ljudima, ne mislim nama koji mi ovde pričamo. Možda smo dobrim delom i mi krivi za to. Ali, nikome nije bilo jasno. Kako Borelj Španac dolazi ovde, ne zastupa stavove Španije? Pa zato što, evo sad ćemo dobijasniti. To je zato što ste vi sad rekli. Nije, ne predstavlja on Španiju, on predstavlja instituciju Evropske unije. I ne predstavlja čak ni svoju političku partiju iz koje on dolazi. Dakle, on može sve to da bude i Španac i predstavnik neke političke opcije, dokle god ne bude izabrana tu funkciju. Kad je izabrana tu funkciju, on više nije ni Španac, više nije ni predstavnik svoje političke partije, nego predstavlja tu instituciju, visokog predstavnika za spoljnu i bezbednostnu politiku Evropske unije. A oko toga, kakva je ta politika i kakvi su stavovi Evropske unije, dogovorilo se već 27 država članica, imaju o tome zajednički stav. Njegovo je bilo da taj zajednički stav predstavlja. Kad je reč o Ursuli von der Leyen, ona je zapravo na čelu najvažnije nadnacionalnog organa, to je Evropska komisija. Ona tek nije na čelu Evropske komisije. Ni Nemica, niti predstavnica Evropske narodne partije, nego stoji na čelu najvažnijeg organa zajedničkog Evropske unije i sprovodi politike koje je, znači, Evropska komisija donela strategiju od zelene agende preko poljoprivredne politike, socijalne politike, bilo koje politike zajedničke Evropske, dakle, ona je da to predstavlja. Ona, naravno, traži drugi mandat. 5 godina je vodila Evropsku komisiju, dakle, od pandemije, preko rata u Ukrajini i, dakle, brojnih kriza. Svedoci smo bili, dosta smo ovde takođe kod nas u medijima ispratili i te proteste poljoprivrednika i razne druge, dakle, krize od migrantske, koja nije samo ova, dakle, sa izbeglicama iz Sirije, sa Bliskog istoka, nego izbeglice iz Ukrajine. Ursula von der Leyen traži drugi mandat. Ona je na kongresu Evropske narodne partije dobila ubedljivu većinu svojih kolega. I, dakle, legitimno je ušla u ovu trku. Međutim, ona je skoro izjavila da s obzirom na istraživanja koja pokazuju porast desnice u odnosu na leve, dakle, leve, liberalne, zelene i socijalističke partije, ona bi razgovarala i sa desničarima o formiranju naredne, dakle, naredne Evropske komisije. I naravno naišla je na ozbiljne kritike zbog toga. Kako bi ona i s kime razgovarala, ona je pozvala Đorđu Meloni, jer je Đorđa Meloni iz, dakle, ovog konzervativnog bloka, ona je desno orijentisana, ali se pokazala kao vrlo lojalna i vrlo odgovorna Evropljanka. Dakle, ona je na evropskom nivou i tekako bila na liniji Evropske unije. Znači, vi to definišete tako, a ne kažete kao mnogi da je ona napravila zaokret i postala
izraženo proatlantski. Ona je samo otvorila i tu mogućnost da i sa njima, dakle, razgovara. A nije se odrekla principa svoje politike? Pa nije, zato što ona dolazi iz grupacije koja je desni centar. Dakle, ona je desni centar, ona može sa desničarima da razgovara. Ali je ovako rekla, šta su uslovi? Uslovi su da ta grupacija snažno podržava Ukrajinu, da je antiruska, da je antiputinovska i da je snažno proevropska. Te ja ne znam gde će ona u tom desnom bloku, krajnjoj desnici, naći one koji ispunjavaju te uslove, oni baš te uslove ne ispunjavaju. Dakle, ona se vrlo istakla snažnom podrškom Ukrajini, vrlo je antiruski oštra i tako je orijentisana. Dakle, to je njena lična karta u političkom smislu. Sa druge strane, dakle, rečeno je, svaki glas koji ide još više desno od Đorđe Meloni zapravo je glas za Putina i njegov glas u institucijama Evropske unije. I vi znate da su bile tih nekoliko afera koje je razmatrao Evropski parlament. Russia Gate, Moskva Gate, dakle sa bukvalno listama ljudi, organizacija, pa čak i medija finansiranih iz Moskve, koji su dakle podrivali faktički odluke Evropske komisije i Evropskog saveta koje se odnose na sankcije Rusiji, na taj režim sankcije, i podrivali su sprovođenje, dakle, tog režima sankcija. Vi, Milovane, niste pomenuli Orbana i njegov Fides, dakle, koji je takođe na desno vrlo orijentisan. Oni su toliko desno i toliko su problematični da nije htjela da ih primi ni jedna porodica evropskih partija. Dakle, nisu pripadali nikome. S njim nije htjela ni Đorđa Meloni, a nije htjela ni Marie Le Pen. Tako da, mislim, beskrajno je zanimljivo, ali ono što je još zanimljivije, kad pričamo o Evropskoj, recimo, Narodnoj partiji. Dakle, oni imaju, tu grupaciju čine partije iz 44 zemlje, uključujući i zemlje kandidate, znači ne samo iz evropskih članica. Srpska napredna stranka, koja je kod nas vladajuća, je takođe članica Evropske narodne partije. Naše političke partije ovde imaju svoje konekcije i, dakle, pridružene su članice evropskih političkih grupacija i mislim da je to jako dobro. I vi ste pitali malo pre, a zašto je to nama važno? Pa kako da nam ne bude važno? Mi smo država kandidat za punopravno članstvo i pridružena smo članica Evropskoj uniji. Ali, pored toga, pored odnosa snaga, u fokusu posmatrača jeste i odziv birača. I ono što smo malo pre rekli, bio je, prema svim anketama, mala je zainteresovanost bilo ljudi uopšte da uzme učešće da izađe da glasa na ovim izborima. Zbog čega je to tako? Je li se šta popravilo? I ako uzmete još neke ankete, one su pokazale i da socijaldemokrate i demohrišćani i ja mislim liberali sve više zamaraju građane politikom koja je miljama udaljena od onoga što je njihov život, što je njihova svakodnevica. Je li to glavni razlog? Šta su još razlozi? Šta je to, ajde narodski da kažemo, što je dovelo do toga da ljudi kažu ma preko glave, mi je ne interesuje me to? Mi, kad pogledamo izlaznost 2019. ili kad pogledamo 2014. vidjet ćemo kolika će biti izlaznost posle ovih izbora. Ali ništa to nije neobično i neočekivano. Dovodi li to u pitanje legitimitet? Ne. Nema, pazite, izlaznost je tolika kolika je. Naravno da nije isti motiv kada vi glasate u Nemačkoj na ovim saveznim izborima i kada birate nemačku vladu ili poljsku vladu ili italijansku vladu ili kada glasate za Evropski parlament. S jedne strane. S druge strane, dakle, ovo o čemu je govorila gospođa Dragojlović. Grupacija Evropskih narodnih partija, da bi naši gledaoci razumeli, tu je, dakle, najpoznatija i najjača partija je Hrišćansko-demokratska stranka Unija Angele Merkel, nekadašnji lid. Danas je to na čelu te partije Friedrich Merz. Tu je Mitsotakisova Nova demokratija. Tu je Narodna partija Španije. Dakle, to su ozbiljne i snažne partije i zbog toga iz, dakle, brojnih država,
I zbog toga oni vuku toliku popularnost. Jer su one, dakle, u zemljama u principu ili deo vladajuće koalicije ili su, da ne kažem, ne postoji nigde da jedna od tih partija vlada sama, ali u principu su te partije u tim nacionalnim državama najjače ili su druga po snazi. Kada govorimo o socijalistima i demokratama, dakle, apropo ovoga, iz koje partije će doći, odnosno iz koje grupacije će se birati najvažnije ličnosti Evropske unije. Dakle, 2019. godine kandidat za šefa Evropske komisije je bio Manfred Weber, a onda je Emmanuel Macron stavio veto. Dobro. I onda je napravljen kompromis. A ko su sad kandidati? Da dođe Ursula von der Leyen. Dakle, pričamo o šefu Evropske komisije. Ursula von der Leyen je, ako kladioničarskim vokabularom, je prvi favorit. Međutim, Emmanuel Macron lobira za Mario Draghija. Mario Draghi ne pripada ni jednoj grupaciji. Dakle, bivši italijanski premijer jeste tehnokrata, ozbiljan čovek koji je isporučio rezultate. On je bliž, ako bi gledali programski ideološki, on je bliži recimo ovom centru desnom nego levo. Ali ne pripada ni jednoj grupaciji. Da li će uspeti Macron? Zavisi od rezultata ove grupacije liberala. Dakle, da li će biti treći ili će biti četvrti? Dakle, imamo Ursulu von der Leyen kao kandidata, imamo Maria Draghija koji provejava kao kandidat i Kristinu Georgijevu takođe kao nestranačku ličnost koja bi mogla da se nađe na tom mestu. Realno... Mislite na ovu što je iz Svetske banke? I Svetske banke, tako je. Kristalina Georgijeva, tako je. Ili se tako zove, Kristalina? I samo još, dakle, ovo mesto gde je Charles Michel, dakle, predsjednik Evropskog savjeta, tu je mandat 5 godina. Dakle, on, po pravilu, on ima samo jedan mandat. Ne može 2 puta da se kandiduje. Pre njega je to bio Donald Tusk. Dakle, kada pogledamo konfiguraciju 2019. godine, Evropska narodna partija je predložila kandidata za šefa Evropske komisije, liberali, Macronovi su predložili Charlesa Michela za šefa Evropskog savjeta, a socijalisti su uzeli visokog predstavnika za spoljnu politiku i bezbednost, to je Josep Borelj. Na njegovo mesto, kako možemo da čujemo i vidimo, pretenduje Kaja Kalas, bivša premijerka Estonije. Pominje se i premijerka takođe Danske, ova Mette Frederiksen, i to su otprilike kandidati koji bi mogli da zamene Josepa Borelja na ovoj poziciji visokog predstavnika za spoljnu politiku i bezbednost. To je veoma važno zbog nas, dakle, zato što smo mi, kao što reče gospođa Dragojlović, na putu ka Evropskoj uniji. E sada... Ali važno je zbog nas, ali mi ne gledamo istim očima kako gledaju u Evropi i kako vi sad objašnjavate. Mi odmah gledamo ko... Evo, pa, ne treba vam bolji primer. Mi mislimo sad ako Trump pobedi, doći će Grenell i sve će biti završeno. A, pa to je i ako drugo. Se ništa ne... Ali isto tako mislimo i za Evropu. A šta, na primjer? Evo, vi imate uvide u niko da vam kaže mjenje. Šta. Pa pitao milion puta, niko mi ništa konkretno nije rekao. A šta vi mislite da ljudi očekuju od izbora određene li ličnosti, nekakav zaokret. Da vam je neko naklonjen ili ne, ali mi ne razumemo da tu nema zaokret. Ali u kom smislu naklonjen? Dobro, drago, postavlja pitanje. Ljudi, i tu treba da budemo pošteni, ljudi očekuju nemački standard, nemačke automobile, italijanske ili češke. Očekuju italijansku garderobu i francusku garderobu. Očekuju da idu na letovanje u Španiju, Grčku, a sanjaju da se Evropska unija rasturi i da se napravi tako je da stigne do Kladova. A jel vi shvatate koliko je to nenormalno? To je šizofreno. To je potpuno šizofreno i to je odgovornost medija u ovoj zemlji. Ma nije samo medija. Ne, to je pre svega odgovornost medija u ovoj zemlji. Jer vi svakog dana treba da pitate zašto neće da se školujete u Rusiji, zašto ne vozite onog Moskvića? U Severnoj Koreji, zašto? Tamo je sjajno. Zašto ne, ili u Padanome? Što to nećete, nego sve hoćete?
Pariz, London, Rim i New York. Pariz, London, Rim, Mercedes i Audi i Porsche. Azurnu obalu i sve. I razumeti Azurnu obalu i to sve tako i da se skija po Evropi i sve tako to hoćete. A da budemo u savezu sa Rusijom, Belorusijom i Severnom Korejom. A da Putin pope. Pazite, koliko to nije normalno. I sada, kad ih pitate ko su najveći srpski prijatelji, oni dalje govore da su to Rusi, ali se niko u medijima ne trudi da im objasni koliki su nam to neprijatelji, zapravo, i da mi ne živimo onako kako građani očekuju, upravo zbog toga što je ova zemlja, ja neću da kažem sada, nego vekovima unazad, korisni idiot i moneta za potkusurivanje toj istoj Rusiji, ma kako se ona zvala. Tako je bilo i kad je bio Sovjetski savez, tako je bilo i u carističkoj Rusiji. Dakle, ta vrsta tretmana Srbije i ta vrsta bezobrazluka da se neprestano potencira to da smo mi isti narod, da smo mi... Šta nam je to donelo? To nam je samo donelo probleme u našem pozicioniranju u, dakle, Evropi i tretman koji smo imali 90. godina. Ali mi sad mislimo da dolaze u Evropi nove snage koje će za to da imaju više razumevanja, jer i oni će biti okrenuti ka Rusiji, oni imaju više razumevanja. To je završena priča. Evo, Ela, drago mi smo to rekli. To je završena priča, to kogod bude došao. A meni je drago što ste to rekli, zato što ja dve godine slušam, najvažnija dva događaja su 5. novembra, ili 5. američki, i 9. jun izbori za Evropski parlament, sve se menja, ovi desničarske nacionalističke snage doživljavaju bum, ovi idu, ovi dolaze. Evropa propada, Rusija stiže do Lisabona. Ako plasirate informacije, te ljude treba pohapsiti, ja da vam kažem, zato što podrivaju nacionalnu bezbednost ove zemlje. Jer ako oni ubede većinu građana da je to stvarno tako, i ti građani biraju vlast koja se tako ponaša, oni podrivaju nacionalnu bezbednost ove zemlje. Oni nas ozbiljno ugrožavaju. I zato bi to trebalo pohapsiti. One koji to tako upakuju, tako vesti i ubede građane da je to istina, stvarno se igraju sa budućnošću svih nas. Jer to nije jednom bilo da smo mi platili ceh za takve zablude i gluposti, nego smo platili to više puta, kao što nije ni jedan narod u Evropi. Evo, mi smo to platili, tu vrstu zabluda. I kada je padao Berlinski zid, i šta sad treba se ponovi ponovo? Dakle, nema promjene odnosa prema ruskoj agresiji na Ukrajinu. Razumete, to je agresija brutalna jedna sa sve otimanjem teritorije. Srbija se tome također protivi. I Ujedinjenim nacijama glasa za sve rezolucije kojima se osuđuje ruska agresija na Ukrajinu i Srbija također, kao i sve zemlje Evropske unije, priznaje teritorijalni integritet Ukrajine i ne misli, Srbija ne misli da je Krim deo ruske teritorije i da Rusi to mogu da zadrže. Pitajte me da li će da zadrže. Hoće. A da li će to trajno poremetiti odnose Ruske federacije sa Evropom? Hoće. Šta će se Rusiji desiti? Otići će u zagrljaj Kini, sa kojom pravi strateška partnerstva, a u tom partnerstvu bit će mlađi brat i poslušnik. Ja se jako radujem, sad ću malo da izađem iz svoje uloge politikologa i govorit ću čisto kao Srpkinja, koja je gledala svojim očima kako svi ruski lideri ponižavaju redom sve naše vladare, od kraljeva pa preko i onog komuniste Tita, pa i onog nesrećnog Miloševića kog smo se jedva otarasili, pa sada i Vučića. Dakle, ja jedva čekam da vidim to kako će Rusija trpeti takav isti odnos prema Kini, što vi naš narod rekao, ne radite drugima ono što ne želite da se desi vama. E pa to će se sada desiti tom gospodinu ili drugu Putinu u njegovom savezništvu sa Kinom. Kina je taj glavni igrač. I tu Srbija može da razmisli kakve interese sa Kinom ima, da li joj se isplati ili ne isplati da zarad budućeg članstva u Evropskoj uniji, pa naravno da se ne isplati. Naravno da se ne isplati. Što nam se ne isplati dok ne dođe do te unije, pošto ta unija se isto odlaže 20 godina. Odlaže se 20 godina, nismo se ni mi pretrgli, nisu se ni oni pretrgli. I sad samo da se vratimo na drugo pitanje, pošto sam ovu pakost sada izrekla, da jedva čekam da vidim kako će ta Kina daviti tu Rusiju, kako će je ponižavati, kako će je terati, na primjer, kao sada da joj prodaje gas i naftu po domaćim cenama, jel tako, a sad sila Boga ne moli. Prema tome, Rusija se potpuno okreće Kini,
njoj će rampa biti na Uralu negde, verovatno, ka Evropi, i to je završena priča. Koja god komisija da dođe, i čak i da desnica ne znam kakav skok napravi, saglasnost se postiže zapravo, to je poenta moje priče, među 27 država članica. Jer to jeste tržište i glasačko telo od blizu 500 miliona ljudi, ako kažemo 470 miliona ljudi. Tako je, to jeste 27 država članica koje imaju nadnacionalne organe i vlade, ali glavne odluke se zapravo donose saglasnošću svih 27 država članica. I mi smo nekoliko puta videli da čak i Orban i njegov Fides, koji su krajnje desno, ipak glasaju za sankcije. Neću, Rusiji. Neću, ali da vidim da treba da potpišem. Neću, pa se malo istrguje, pa tako. Jasno. Oni njemu zažmure na neke stvari, ali nije uspevao da blokira evropske odluke. E, dobro, kad kaže Nataša, donosi se saglasnošću 27 država, sad je drugačija situacija, prvenstveno ekonomski. I najviše u ovim vodećim zemljama Evropske unije. Prvenstveno mislim na Nemačku. I imate zemljoradnike koji se otvoreno kažu, mi glasamo za desničare. Dakle, oni su nezadovoljni. Svi ocenjuju, ekonomija Nemačke je na nikad nižem nivou. I ljudi to vide. Znači, ne morate više ništa da pričate, ljudi vide kako žive, dobro ili ne žive. I oni će to na ovim izborima da verifikuju shodno njihovom životu. Nemci žive odlično, da se mi odmah razumemo. Dakle, prvo, građani treba da znaju da je u Nemačkoj prvi put... Čekajte, Nemci žive odlično, ako ih uporedite s kim? Ili Nemci i sa vremenom koje... Pa ne žive isto kao pre 2-3 godine. Ko kaže to? Pa to znači da ih poredite samo sa njima samima. Pa to je najvažnija uporedba. Na vodeće ekonomije sveta, oni zaista žive odlično. Nemačka, Francuska, Italija, Španija, svi žive. Da li oni žive bolje u odnosu na period od pre 3 godine? I tu možemo da raspravljamo. Evo, Milivojević je bio pre vas, on i kaže da nikad im gore nije bio. On je ekonomista, kao prvo, te ja ne verujem da on ima egzaktne podatke. A drugo, govoriti iz pozicije zemlje u kojoj je prosečna plata 600 ili 700 evra, o tome kako dobro žive Nemci, pa šta je to nego propaganda jedna i demagogija? A složit ću se delom s vama, ali čekajte, jel pričate s nekim koji je u Nemačkoj? Kako ne pričamo? Pa gledamo mi cifre, pa jedno piše na Eurostatu, valjda koja je vodeća ekonomija u Evropi, pa to je Nemačka. To nema spora, nego živi li prosječan Nemac isto dobro kako je živeo pre 3 godine? Slušajte, živi 10 puta bolje od prosječnog mučenog napaćenog Srbina. Prema tome, iz ove perspektive preispitivati kvalitet života jednog Nemca. Mislim, smemo se oboje. I oboje znamo šta to znači. I oboje znamo koja je to vrsta propagande i oboje znamo čemu to vodi. Ali čekajte, vi sad upoređujete Nemca prosečnog sa prosečnim Srbinom. Napaćenim. Jasno mi je da ćete reći da žive bolje. Ok, nema spora tu. Ja vas pitam, živi li prosečan Nemac bolje... Bolje od prosečnog Amerikanca? Ne, živi li prosečan Nemac bolje nego što je živeo pre 3 godine? Pa ne znamo. To ne znamo. Zato što ima raznih parametara. U nekim aspektima sigurno živi bolje... Vi niste imali pre 3 godine u Nemačkoj ovakve proteste poljoprivrednika. Jel niste? Niste. Pa dobro, i šta sad vam to govori? Meni to govori da ti ljudi žive najbolje na svetu. Zašto? Pod A, oni su demokratija u kojoj je moguće da vi idete na proteste i da na tim protestima izdejstvujete promenu nekih odluka. E pa to mi objasnite, jer oni idu zato što im je malo lošije, pa sad ne daju da bude još lošije stvaru. Ne, oni žive u demokratijama i stalno traže više prava, stalno traže bolje. I kad im je najbolje, oni misle da može još bolje. Ali u Francuskoj su isto bili protesti. Razumete, bili su protesti. Pa i u Španiji. Pa kakve to veze ima? Pa čega je to znak? Da nisu možda u Moskvi bili neki protesti. I da li je to što nisu bili nikakvi protesti u Moskvi ili u Pekingu, na primer, pošto smo evo juče obeležili neku godišnjicu okruglu od ubijanja studenata u Pekingu i tog jednog masakra koji je bio prenošen na televizijama. E pa pošto vidite u tim prestonicama nema demonstracija, to ne znači da nema problema, nego da nikom ne pada na pamet da ide na demonstracije. Drugo,
Ovi migranti iz Sirije i sa Bliskog istoka nemaju neke bliže destinacije na koje bi pohrlili da se spašavaju od autoritarnih režima i rata. Gde idu ti ljudi? Idu u Evropsku uniju i umiru na putu do evropskih prestonica. Ja ne vidim da nešto hrle ka Moskvi ili da hrle ka Pekinu, što nema mesta u Kini da primi izbeglice iz Sirije. Ne, nego niko normalan. A jesu li građani Belgije, prvenstveno Brisela, jer tamo je velika zajednica migranata iz ovih bliskoistočnih zemalja, Sirije i svega, odakle su ljudi mukom naterani. Jesu li sad ti građani nezadovoljni? Je li njihov život uzurpiran zbog tolikog broja izbeglica i zbog načina koje izbeglice nameću tamo da se živi? Vidite, izbeglica je više stiglo iz Ukrajine nego što je stiglo sa Bliskog istoka. Ali njima te izbeglice ne smetaju. Njima te izbeglice ne smetaju. Ne, oni su dobra radna snaga. I oni su dobra radna snaga i to je sve u redu. Međutim, šta je problem? Naravno, kad vi dobijete veliki priliv migranata, da neki delovi sistema moraju da se prilagođavaju, da vam u određenim delovima sistema trebaju dodatni kapaciteti kako bi se ti ljudi uklopili u sistem, tu bili privremeno ili trajno, i kako bi se na bazi, dakle, te migrantske politike koju ima Evropska unija, oni tu zbrinuli, jer to su ljudska bića koja, mislim, treba da nekako tu profunkcionišu. Da li to nekim ljudima smeta? Verovatno im smeta. Da li obaraju cenu radne snage? Možda obaraju. U Kanadi, na primer, su cenu radne snage oborili Indusi. Razumete, oni nisu izbeglice. Oni su klasični migranti. Oni žive u demokratiji. Oni su klasični migranti. Ali pazite, to su sve neki normalni procesi. Samo se ovde interpretiraju kao uvod u neku apokalipsu koja će sačekati taj truli zapad, i to je narativ koji ovde od Josipa Broza, dakle, stoji i ne možete ga razbiti ničim. I to je isto krivica medija, ali ja sam evo ovaj život posvetila tome da te narative i zablude srpske razbijam i da nekako probamo svi zajedno da postanemo članice Evropske unije, jer je to jedina sigurna luka za nas. E, samo da se nadovežem, dozvoli. I Milovane, samo vas molim da se sa mnom odmah složite. Nemojte izokola, Milovane. Apropo ovih izbora za Evropski parlament. Dobro. Dakle, ekonomska kriza, finansijska kriza, migrantska kriza, terorizam, rat u Ukrajini koji traje, evo, skoro 2,5 godine. Dakle, sve su to pitanja koja će neki pojedine birače unutar Evropske unije, koji budu glasali na ovim izborima, da opredeli za koju će on grupaciju da glasa ili neće da glasa. Nije Evropa ista danas, 2024. godine, kao što nije ista u odnosu na period 2014. ili na period 2005. Dakle, mi ove godine slavimo onaj veliki prasak kada je bio najveći talas proširenja 2004. godine, kada je 10 zemalja ušlo u Evropsku uniju. Ove godine su takođe izbori, tako se podesilo, izbori za Evropski parlament. 4. jula su izbori u Velikoj Britaniji i 5. novembra su izbori u Sjedinjenim Državama. U Britaniji se posle 15 godina na vlast vraćaju laburisti Kira Starmera. Dakle, posljednji put su bili 2009. godine kada je premijer bio Gordon Brown. Od tada do danas vladaju Torijevci. Rishi Sunak je skratio mandat, 4. jula idu na izbore. 5. novembra će sve oči sveta biti uprte u SAD. Dakle, od novog saziva Evropskog parlamenta i nove Evropske komisije, Evropskog saveta, mi ćemo videti kakav će tempo biti vezano oko proširenja. Dakle, postoji taj zamor i postoji u tim najvećim zemljama Evropske unije, dakle, stav da dok se Evropska unija ne reformiše, a pod tim se podrazumeva promena u načinu odlučivanja, dakle, odlučivanje konsenzusom mora da se promeni. Dakle, ne može jedna zemlja da stavlja veto. To je Macron još najavio još, dakle, kada je uzeo prvi mandat 2017. godine. I to ide u korist nama ili ne ide, objasnite mi još to. Znači, nama ide u korist, mi smo na putu, dakle, nije poenta u otvaranju poglavlja, nego je poenta u zatvaranju poglavlja. Po mom mišljenju, jedna je priča bila do 2022. godine. I tada je, po mom sudu, Evropa napravila veliku grešku.
Dakle, što je nas ovde na Zapadnom Balkanu ostavila na margini. Dakle, sada smo svi morali hitno da budemo usisani u Evropsku uniju, da budemo u nekoj vrsti čekaonice, dakle da nemamo prava odlučivanja dok ne dostignemo te standarde, a kada se Evropska unija reformiše, onda da shodno rezultatima dođemo na taj stol. Jel ta nova snaga koja dođe, jel ona ubrzava tu reformu ili ne? Pa, mi smo videli posetu Makrona Nemačkoj posle 24 godine. Dakle, radi se na toj osovini Paris-Berlin. Upravo o čemu je govorila gospođa Dragojlović zbog ruske agresije koja traje već skoro 2,5 godine. Traje 10 godina. Drago, time zaključujem. Dakle, što se nas tiče, nama je važan mir, stabilnost. Po mom mišljenju, predsjednik ove države uspešno lavira u ovim turbulentnim vremenima. Dakle, nama su neophodne... Mi imamo 2/3 robne razmene sa Evropskom unijom. Mi imamo preko 100.000 ljudi koji radi u nemačkim firmama. Pozovite šefa Privredne komore Srbije, gospodina Čadeža, koji je uradio veliku stvar i sa Otvorenim Balkanom i sa ovim zajedničkim tržištem, protok ljudi, roba, kapitala, usluga. Dakle, nama je potreban mir i potrebna nam je saradnja, ekonomska, privredna, ko ćete, sportska, kulturna i tako dalje. I još jedna stvar. Je li do te unije sarađujemo i s Kinezima ili topimo tu saradnju? Mi smo u tom delu pojasa i puta, ali džabe ako dođe do problema, do incidenata, do sukoba. Onda i na tom putu barikada. Drago, nama su važni, kapitalno su nam važni dobri odnosi sa Bošnjacima. Pa Sandžak bi bila džamahirija da nema Rasima Ljajića. Dakle, tom čoveku svaka čast šta je uradio za Sandžak i za ovu zemlju. Čovek mira, pomirenja, razumevanja, dijaloga. Dakle, neophodna nam je saradnja, pomirenje i put ka Evropskoj uniji što ubrzaniji. Jer mi nemamo alternativu u odnosu na Evropsku uniju. Te teze, te priče, to prodavanje magle, nekakav BRICS, nekakav Severna Koreja, Iran, Afganistan, to su prazne priče. Naglašavam vam, 2/3 robne razmene nam je vezano za Evropsku uniju. Ljudi, mi smo bez Evropske unije i odnosa sa Evropskom unijom. I evo, pričamo o tih 6 milijardi od kojih nama treba, sve jasno. Skoni isto. Ok, hvala vam. Hvala vam na ovoj analizi, hvala vam na ovom razgovoru. Vidjet ćemo kako će posle 9. to je blizu, izgledati taj parlament. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.